udružilo se. Pozdrav ekipa, dobrodošli u još jednu epizodu Družimo se na televiziji Se. Sa nama je danas ekipa Mege, a tu su članovi Q i Kale, braća naša. Veliki pozdrav, hvala ti Daki što si nas pozvao. Hvala puno, da, na gostovanju, da. Kaki ste se dobri. Pa vidi, nas nije dosta loši. Nikad jači, malo nikad gladni, ali top. Nikad jači, tako je treba. Šta ima ovako kod vas, inače? Da? Pa, svašta nešto, sprema se svašta nešto i tako. Daj nešto, to svašta nešto, daj nešto bar. A, nešto, barem delić taj je. Delić neki, da. Pa vidi ovako, gledaj, 20. bi trebali sad izbacimo nešto i kako se zove, pesmu jednu, koja nema spot, nego ima cover, ali je zanimljiva. I kako se zove, mislim da će to biti jako dobar pogodak, iskreno da ti kažem. Pa vidjet ćemo sad. Da, inače tako, da, mi smo Mega kao muzička grupa, ako ne znaju ljudi, ima nas sedmorica u grupi. Da se Mega vizura ne zbuni, da, oni su muzička da grupa, nego šarkaški tim. I trojicu video montaži i da, što ste rekao malo pre, još goman da nam fali, to je to. Ako, još goman i cijel lik. Ako nam ne ide muzika, idemo u fudbal, da. ja sam za to da se upišemo svi na plivanje, bre. Na plivanje, a može da bude i jedan waterpolo ili plivački klub, pa, kako sad god može. Gle, a vi niste baš dugo na ovoj sceni, vi ste, slobodno možemo da kažemo, novi. Pa, brate, novopečeni, iskreno, mi smo tek krenuli da radimo. Mislim, tek smo krenuli, tačnije da da budemo ozbiljni, da pravimo spotove, da sve. Imamo mi mnogo pesama. A bili ste ozbiljni pre? Da, uvek smo mi ozbiljni, nego kao. A ove pesme koje ste ranije radili, to nije neozbiljno. Jeste, valja. Jeste. Pa ne znam, ali smo ih više poskidali sa tog YouTube-a. Više pesama se nalazi na SoundCloud-u, iskreno. Da, pa, sklonili smo sve, ja smo se, hoćemo se posvetimo spotovima i najjačim pesmama, tako, da se grunamo na YouTube. Srpski početci, toliko ide. Nije fura, da se odmah ima para. Realno, Daki, svi su krenuli od boom-bapa. Realno. Onda posle su birali sami da li će ići na trap, da li će ići na drill, da li će ići bilo gde. A ja sam lično birao da radim sve. Razumeš? Da radim i komercijalu, da radim i trap, da radim i drill, da radim sve živo. Zato što volim da radim muziku i ceo život mi je to ono u glavi da napišem taj tekst i da snimam. Da. Ide uvek neki, pa šta da ide u kolima, tehno, neki TD radio lupam, odmah se baca free na neki tehno, odmah. Odmah kreće ludilo. Znači, to je taj stil života. Družimo se.